Spomenuli ste da je preljuba, pogotovo u braku koji je zaključen u crkvi, kako ste rekli, velika propast. Jeste. Možete da objasnite zašto? Pogotovo što danas živimo u tim brzim vremenima. Jeste. Kada je vernost zaista retka. Jeste. Jeste. Brak sam po sebi je zapravo zajednica muškarca i žene koji su se obećali u crkvenom obredu, u sakramentu svete tajne braka, na venčanju u crkvi, i to je jedino brak. Ono što se desilo u opštini, to se zove registracija. Znači, kao kad registruješ auto. Znači, ljudi koji nisu venčani u crkvi, oni u stvari uopšte nisu niti venčani, niti su u braku. Nego oni su samo u nekom kontraktu, u nekom dogovoru. A kada smo venčani u crkvi, mi smo dali zavete pred Bogom da ćemo biti verni, da ćemo žrtvovati naš život radi te ljubavi i da te zavete prinosimo Bogu radi blagodati Božih koja nama sleduje ukoliko smo se od srca zaista iskreno predali i rekli da u tom svetom činu crkvenog venčanja. Prema tome, to je nešto gde ne učestvuju dvoje. U opštinskom braku učestvuju dvoje. Znači, matičar je tu samo čovjek koji je to spojio. Tu nema trećega. Tu su samo muž i žena. Dok u crkvenom braku treći je Hristos, koji je kao jedan medijum, kao jedan spoj. Mi Srbi imamo, pravoslavni Srbi, vernici, imamo lepe pozdrave, tipa pomaže Bog, Bog ti pomogao. Ima jedan još lepši. Hristos je među nama i jeste i bit će. Znači, beskrajno je važno, da, jako mnogo je ređi, više da kažemo u crkvenim krugovima, ali beskrajno je važno da je zaista Hristos među nama. I onda je on taj faktor harmonije. Jer onda mi na neki način u stvari imitiramo naše božanstvo, Presvetu Trojicu. Znate, numerolozi pravoslavni su rekli, jedan je usamljenost, dvoje sukob, a broj tri je idealan broj harmonije, a četiri pa nadalje to je mnoštvo i gungula. Tako da dvoje uvek je blisko sukobu, a troje, kada je Hristos među nama, a Hristos ulazi među nas u pravoslavnom venčanju i bude kao malter između dve cigle. Kada između dve cigle nema maltera, ta zgrada se ruši. Prema tome, tu je i ogromna odgovornost. Znate, pogotovo danas, u tim brakovima koji se sklapaju, evo ja gledam, ne znam koliko je danas, ali čujem, dolaze mi ovi naši iz inostranstva i tako, tu su već predbračni dogovori. Znači, oni još pre braka se dogovaraju kome će šta da pripadne kad se razvedu. I ugovori. I ugovori. Znači, pa kakav je tu, šta se tu dešava? Pa ti u startu ulaziš s time da ćeš da se razvedeš. A ti u crkveni brak, tako bi barem trebalo da bude, mada se nažalost i crkveni brakovi jako puno razvode, zato što ljudi nisu upoznati šta je to, nego kao ajde ono, naš popis samo venčavan, da umjesto da mu objasni šta je crkveni, da to je jedna velika žrtva, jedna velika tajna. E, kad mi na pravi način uđemo u crkveni brak, mi ulazimo u to da za život, do kraja života, kao kad ti se rodi dete, nije ti se rodilo dete da se igraš s njim 4-5 godina pa sada je zdravo, dakle, to je tvoje dete valjda za ceo život. Tako i tvoja žena. Treba bi, pa čekaj, životinja, čoveče, one monogamne, kad se jedno gavranovi, ovaj, gorile, mnoge životinje, jedno kad se spoje, ceo života. I ako je, recimo, lovac ubio gavranicu, gavran tuguje, umre za svojom ženom, gavranicom. Gorile, onako odvratni nikakvi, oni imaju bolje srce nego mi, bre, vrlo često. On svoju gorilicu ne da, on se bori za nju i živi s njom celog života. Jer je to njih zapravo Bog spojio. A mi se tako nekako, tako da mi ulazimo u brak sa spremnošću na veliku žrtvu. Jer smo svesni da je brak velika žrtva, da brak nije nikakav holivudski ringišpil, da je to ogromna odgovornost i da zapravo mi kroz crkveni brak, dobijajući Božiju blagodat, mi u stvari dobijamo i veliku radost.
jer kad mi dođu mladi ljudi, pa ja tako često pomenem brak, oni kažu, ja oče, pa eto, još je rano, mi bismo još da se zabavljamo, a ja im kažem, ljudi, vi ne znate, pravoslavni brak je najbolje zabavljanje. To je najlepša stvar. Jer Božija blagodat nas nosi i štiti nas od mase negativnih, loših energija koje nas napadaju. Tako da, jedan razvedeni crkveni brak je velika nesreća. To je kako se monah skine iz manastira. On može da, ne znam, postane i bogataš, da ima ženu i decu, i da on nikada neće biti srećan, jer je dao zavet Hristu da će biti monah. Znači, dva jedina prava puta Carstvo nebesko je pravoslavno monaštvo i pravoslavni brak. Raskinuti bilo jedno, bilo drugo, je velika nesreća. Jer Boga rastužimo i Hristos onda više nije među nama. A kad se to desi, ne daj Bože.